Da krenem od kraja, primer Pirota je dobar I sve ono što smo čuli ovde u Pirotu, baš što se tiče Pirota I načina pripreme budućeg programskog budžeta opštine Pirot, neće biti mnogo problema. Naprotiv, praktično ono što preostaje se uradi u toku ove I naredne godine je to da se shodno zakonima pripreme odgovarajući dokumenti I usvoje na sednicama Skupštine. Znači, prateći zakonski rokovi I zakonsku regulativu, znači nema, što se tiče Pirota, nikakvo kašnjenje, naprotiv, sve druge pripreme su sadržinske urađene, praktično treba samo doneti odgovarajuće strategije na lokalnom nivou I kroz dalji sled odluka na sednicama Skupštine opštine u stvari obezbediti neophodna sredstva za razvoj sporta I za njegovo funkcionisanje. To je očigledno da će biti. Što se tiče prvog dela pitanja, nije svuda ista situacija u Srbiji. Znači, nemamo istu ili tako dobru situaciju kao što je ovde. U mnogim sredinama imate finansiranje samo jednog sporta, jednoznačno ili nedovoljno finansiranje, finansiranje iz tekuće budžetske rezerve I sl. A baš ovaj novi način finansiranja shodno zakonima koji će krenuti da se primenjuju naredne I one tamo godine, traže strateški pristup, određivanje prioriteta, definisanje budžetskih linija, izveštavanje, konstantnu evaluaciju. Ako toga ne bude, onda će svaka lokalna zajednica, ali I svi sportovi u okviru te lokalne zajednice zapasti u problem ako ne budu radili shodno ovim zakonima I podzakonskim aktima koji insistiraju u stvari na transparentnosti, na predvidivosti, na planiranju I na dokazivanju da su sredstva koje su uložene zaista upotrebljena pravo.